atmosfera danas u Namenskoj i puno nekih lepih gostiju. Jeste, mališani su vrlo zadovoljni i to nam je drago da smo uspeli u tome. PPT Namenska svake godine tradicionalno deli paketiće za decu zaposlenih. Ove godine 200 mališana će primiti paketiće uzrasta do 10 godina. Treba naglasiti to da PPT Namenska ima znatan broj roditelja mladih koji imaju troje dece. Odlučili su se na taj korak i veoma hrabro od njih. Iz tih razloga je samostalni sindikat PPT Namenske doneo odluku da u narednom periodu i nastavit će se tradicija, nadam se, dugi niz godina, za prvo rođeno dete i drugo rođeno dete donira po 25.000 dinara, a za treće dete 30.000 dinara. Ovom prilikom bih čestitala svima predstojeće novogodišnje praznike i da im poželim da sa svojim najmilijima provedu u zdravlju veselje. Kako se ti zoveš? Ja sam Sofner Luka. Koliko imaš godina? 5. I jesi dobio paketić? Kako se sviđa? Kakav je Deda Mraz? Ne. Jesi ga čupnuo malo za bradu? Ne. El hoćeš? Vasilija, reci mi, molim te, šta se to danas ovde dešava? Pa došao Deda Mraz da nam da paketiće. Jeste ti bila dobra ove godine? Pa ja mislim. Da, i šta misliš? Da je Deda Mraz stavio sve u ove paketiće? Pa, neke griskalice i igračke, 100%. Možda neko iznenađenje. Pa da. Jesi ti već dobila neki paketić? Ne. Ovo mi je prvi. A bit će ih još? Da, kod majke isto. Dobro, šta ćeš da poželiš za ovu novu godinu sebi i drugima? Neke barbike. Barbike? Aha. Voliš barbike? Da. A srećnu novu godinu? Pa da. Hoćeš da čestim da svima srećnu novu godinu? Hoću. Ajde da te čujem. Srećna nova godina svima. Pravi, dobri Deda Mraz danas je došao i u PPT Namenska. Došao već odavno. Deda Mraze, vidim, imali ste pune ruke posla, donili ste puno paketića. Ima, hvala Bogu, dobro, dosta. Ima. Paketići su puni zato što su deca bila dobra. Pa normalno, normalno. Pretpostavljam i da uživate danas. Pa nije baš, izabrali me vanredno, ali dobro, ne veze. Aha. Ja uživam u svakom slučaju. Dobro, tu ste i da se družite sa mališanima i da poželite srećnu novu godinu. Hvala Bogu svima, decama i roditeljima, i dedama i babama. Svima želimo sve najbolje u novoj godini, pa do godine se vidimo opet.